Skini, ajde, digni. Ćao, ljudi! Kocku rastavljamo, pripremamo plastike opet za brendiranje, pošto je Brka napravio haos od plastika. Evo ti vrata, izbrendiraj plastiku. Ne treba. Napravio haos od kocke, raspala se cijela, bukvalno sve i jednu plastiku na auto slomio, oba štopa je slomio, sve je slomio čovjek. Tako da, skidamo, da, gepek vrata je jedino što nije slomio. I nju je malo slomio. Gepek je slomljen. Slomljen je, da, na ivici. Tako da skidamo sve, ide kod majstora za plastiku, da to rešavamo da može auto cijelo da se izbrendira i da bude onako nadrkan ko Nissan. A ne može da se okrene u toku snimanja. Znači, tu su delovi. Idemo dalje, skida se krilo, prednji branik nema, prag se skida, nazad, pomeri se redja sekund, ništa nema, znači, strasno, štop svetla oba moraju nova, mislim da hauba, da ovde malo ćemo je zakrpiti samo, gde smo ono ljudi stali smo kod toga da u današnjem videu ćemo snimati u stvari pripremu za Trkačkog juga, to jest naš drugar Damir Šinđi Ilić, sprema se. To ćemo da snimimo i da ubacimo Šinđa, da se upoznate malo više sa Šinđim, iako vas dosta njega poznaje. Da upoznate se sa njegovom disciplinom i sa njegovim autom i u tome šta je on, sem toga što je naš glavni mehaničar u timu i naš drugar, on je i trkač. Pravi trkač, neko mi parking trkač ili ti takmičar i on je pravi trkač, tako da ostanite u videu i vidjet ćete jednog brzog juga. Da bismo oživjeli ovaj automobil koji je s moje strane bačen u zaborav, poverio sam svoj novac i svoje poverenje majstoru, ne bih ga imenovao, 2018. sam konačno dobio gotov auto, platili smo debelo performanse tog istog auta, sklapali smo isto auto dve noći pre trke i onda nam je kvalitet i performanse auta promakle. To se razvlačilo, išlo u nedogled, kada se pojavila opet moja neka želja da to sve realizujemo. Jedina opcija da vozimo je bila da bukvalno od dva jugića napravimo jedan. Ovom prilikom se zahvaljujem našem prijatelju Babiću koji nam je ustupio kompletan svoj automobil. Bukvalno za reči, evo ti jebi se, skidaj šta god ti treba. Kada smo krenuli da stavljamo na spisak šta nam sve nedostaje sa našeg, nazovi, kompletnog auta, ispostavilo se da možda bi bilo bolje da smo seli i sklopili samo njegov auto i vozili njega. No, međutim, sama ta čar, noć pre trku, dve noći pre trku i neko bunilo je proizvelo u nama, tako da nismo baš imali neke racionalne poteze. U svakom slučaju sve se, opet kažem, dobro završilo. Imali smo dva motora na raspolaganju, dva donja dela motora, da kažemo polumotori, klipovi, cilindri, blok motora. Ne znam koji je bitniji deo u ovoj klasi, da li taj donji deo motora koji pravi pritiske ili onaj gornji koji taj flow vrtloženje proizvodi. Znači podjednako je bitan pritisak koji će napraviti donji deo motora i usmeravanje te smeše, iskorišćavanje koji se nalazi u gornjem sklopu motora. Otvorili smo prvo motor 1 koji je bio solidan dole, zatim smo otvorili drugi, također je bio solidan dole, međutim manjkali smo sa gornjim delovima motora. Stigli su nam iz Amerike neke opruge ventila, tako da smo se odlučili na Babićevu glavu, nekako mi je delovalo urednije i manje potrošeno nego moje. Rizik je bio veliki, a nikako nam se nije smeo desiti faul otkazivanja motora. I eto, sklopili smo noć pred trku
od bukvalno doslovce ta dva motora. Jedan, iskoristili smo moj menjač koji je vožen jednu trku, bukvalno stigao u sanduku iz Zastave. Neka stara zaliha, njega smo modifikovali i prepravili, taj prenosni odnos i sve te čaure neke koje se dorađuju kako bi menjač uopšte mogao da izdrži tolike napore. Odabrali smo se na tu varijantu, stigo nam je trap koji je prepravljan u Grčkoj. Sve to nam pomažu dva drugara, bivša konkurenta. Ne bih želeo ovom prilikom da ih imenujem, zato što bih ipak želeo da se iskoriste maksimalne performanse auta i da ta reklama ima veći smisao. Mi ćemo da se trudimo i dalje da izreklamiramo maksimalno svaki vid pomoći koji smo dobili za ovo. The next morning. Druga pobjeda za redu. Svaka čast. Na stazi Marak. Znaš kako mali snima? Radi za driftera. Sve ubacite video posla. Da, posla će ljudi da pišu. Brate! Idemo gaz, brate. Debeli, malo se ti točkovi u nagibu. Minus, a? Al trošiš iznutra. Minus 10, karne. Da? Hvala. Pravi rad. Ne, točno. Nemojte. Ti si original. Nemojte to. Nije politički korektno. Nije politički korektno. Što vozi bicikl. Ovaj kako se zove? Ovo je pravi ramp. Kako je? Drmaš mi kameru, nema stabilizam. Dve ljude, kakvu majicu imaš? Shinji? Shinji? Vezica sistem. Bez vezica se ne može napraviti. Šta kažeš? Znači, vezice su osnovni alat. Ide li? Odlično. A, dobro. Difuzor je zazor. Evo, majko, ne možeš ga probuditi. Ej, došli! Želim da napomenem da sve što se dešava u svetu nije istina. Šta da vam pričam? Jel propaganda? Auto je pripremljen za 12. mesto. A vozač je koliko toliko odvoran, za razliku od juče, gde nije ni auto bio pripremljen, vozač još manje. Sami Bog nas je pogledao, ako naš auto leži kako bi, ne baš kako bi ja želeo da leži, sad smo i to doradili i vidjet ćemo na stazi, ali ponaša se približno onome što bi ja želeo. Pala nam je kiša, pa smo 12. vreme namestili, nadomestili tako što smo 6. završili kakačak. Danas startujemo sa 12. pozicije, malkice smo bolji u odnosu na juče, pa ćemo da vidimo. Šta ste rekli? Dokle smo stali? Do početka. Nešto te ogovarao. Nije vozio 3 godine, zaboravio kako se šalte brzine, ja sam čuo. Zato što vozi DSG, brat? Da, prešao na DSG, to te upropastilo, znaš? Ne, bitno. Meni je bitno da je Darko bio zadovoljan. Obzirom da nam ovo nije prva trka, odnosno poslednja trka u šampionatu, pokušat ćemo da se pojavimo na još kojoj, malkice pripremljeni. Generalno sad nam je auto gotov proizvod i tačno vidimo šta valja na njemu, a još bolje šta ne valja, pa ćemo moći da se usresredimo i bacimo fokus samo na jednu stvar ili ti jednu komponentu, a ona se nalazi pod haubom u odnosu na ovo što smo sad doveli komponentu u red. Sa srećom. Ti se valjda seti. Ajde, ajde. Biće teži. Čiji, devet se. Za gde ti je? Samo malo.
dešavao da bude udoban. Ali vidjet ćemo da li će, da li će uspjeti. Mislim kao u klipu vidjet ćemo da li će uspjeti. U suštini 30% dobiti. Može jedno spoilovanje. Može jedno spoilovanje, ali klip izlazi u 8. Šta si spoilovao? Nema trika da ga smontiraš do večera. Da. Da, da. Sad namjerno neću. Da, da.
Ne mogu i kako god da se ukočim, uštopam od temena krivine, druže, ovo vola ne ostavim. Pustim, ništa. Vututututu, vututututu, vututututu. Ćao drugari, evo nas posle te famozne trke 2021. Nastavljamo gde smo stali. Po mojoj evidenciji aktivno smo prestali da vozimo 2016. Pojavljivali smo se pro forme na Mišeluku svake godine kada se organizovao do prošle godine i situacije sa COVID-om. Ove godine na nagovor prijatelja, poznanika i drugara uspeli smo eto u par dana da sastavimo moj davno zapostavljeni trkački automobil. Pojavimo se na Navaku, ovom prilikom im se posebno zahvaljujem, jer da nije bilo njih ne bi bilo ni mene na stazi. Ne mogu reći da sam počeo da se gasim oko svega toga vezano za trke. Ljudi koji prate autosport u Srbiji, pogotovo drift, znaju da sam itekako aktivan. Ali generalno besparica je ta koja je uticala na taj kontinuitet koji je potreban i zalaganje za taj trkački auto. Svi vrlo dobro znamo da automobilizam spada u najskuplji sport bukvalno na svetu i da budžet koji se utroši na trke nema granica. Isto tako je i u ovom sportu, iako je to jugić, generalno od jugića su neke komponente, sve ostalo su prave trkački elementi. Završili smo trkački vikend uspešno. Zašto uspešno? Uspešno je u klasi 2 hibrid uopšte završiti auto da se ne pokvari ili da nešto ne crkne. Mi smo oba dana za redom uspeli da završimo. Prva trka, mislim da sam vam već rekao, da se odvijela po kiši, negde u četvrtom krugu je počeo pljusak strašan. Imao sam potpunu kontrolu nad autom, nažalost nećete videti sve to, iz nekog razloga kamere on board su nam se ugasile, imamo problem neki sa vibracijama i sa zvukom, kada se uključi auto jednostavno snimak prestane da se emituje, odnosno proizvodi. Ne znam šta bih vam rekao, meni je sad sve ovo teže palo nego svima vama i iskreno sam se nadao da ću moći da razrađujem sami taj moj vozački stil i sve to novo što smo poradili na autu vezano za performanse handlinga ili ti skretanja. Ostaje samo još jedan veliki žal i sigurno još jedan motiv da se ponovo pojavimo na trci, ako ni zbog čega drugog, makar zbog kamere i onboard videa. Sportski pozdrav, čujte se, ćao. Evo ovako ljudi, za kraj, ostanite na kanalu i dalje, bit će svakakvih zanimljivih vlogova, bit će zanimljivih trka, imamo u augustu nešto najavljeno, neki promotivni drift, tako da se vidimo. I naravno za sami kraj, ako vam se svidio video, stisnite like, share, subscribe, stisnite zvonce da vam izbacuje notifikacije i vidimo se u nekom od narednih videa. Ćao!